Moin, hat schon eingeschickt. Herr Bocker! Ja, hat uns die Ordnung nicht. Благи, благи, много.
mabuk lagi, better say stokat. Kamu rela nama mau Luis Baci di serno serno serno. Kasa palavra na gabra. Voglio uno pelo padne i dova ta pelo via del ruke padnu. Kad si iz poslednji ratnik iz poslednjeg rata vrati, thank you.
poslednji rat, nekad poslednji rat radi, kad svi Srbi predušli u stanu, pa se odrezne, pa se pamet u zovu, kad se svi Srbi razoružaju, Ja! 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 Ja!
posliš. Uruš, Uruš, ja sam na tvojoj strani uvek. Uvek sam s tebi. Ja sam Arsen Noat. Čukom, čukom, čukom ovu kasem i jačanju. Molim? Te kažem vam, gospodine, ja sam Arsen Noat. Čukom, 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 čukom ovu kasem i jačanju. Čukno tu ono si ti. Drago mi je, ja sam Raviojla. Ja sam Darija. Možda nisi u potiku. Čovjek je sve lijepo. Thank you.
tamo. Ona je tamo, ovo je Sirmir. Ono tamo je Snajper Ring. Ovo mi je... To jest nije samo meni, nego svima nama. Širica Ravionima. Znaš, kao ona Mila Ravionima, Šestina Franjevića Marka. Ono dete tamo kolica, to je moj unuk Uroš. A ovo ovde, to je naš pra Uroš. Lukaši? Ma Lukaši, vekovima ga vučemo sa nama. Nego šta? Put, mi, tu i on s nama. Ja jedan, barabar. Ne možemo da ga ostavimo dušmanima našim, kao što dušmanima našim nisu mogli da ga ostave ni oni koji su ga nosili pre nas. Vekovima u svakoj se obim, svakoj bežani, pred mnogo struko većim i neuporedivo jačim neprijateljima koji su rušili i palili našu svetu zemlju. Četiri! Vidiš kako možeš da naučiš kad se potrudiš. Pa ja sve to znam! Sve znam! A ja sve to znam! Naravno da znam! Čovjek iz Evrope! Ja mislim da bi gospodina, pra Vukašina, trebalo sahraniti u najveće srpsko groblje. On je to zaslužio, molim vas. Ponavljam, najveće! E, ne može! O potpunosti! Ne može! Ne može da treba da sam... Evo što! Zašto? Pa trebalo bi da znaš zašto. Znam. Naravno da znam. Ali hoću da vidim zašto ti. Ove! Ja ne znam! Ja ko nisam ne pada! Tata! Pa ja ne znam. Stvarno?
ima? Ima, ima, kako da nema, ovo je pora ima. Nikad i nigde bez rakije. Rina! Monta! A sedi, junaški sine, kuće ja miro, vojvodo, živ!
svaka mora biti oštrija, to je prethodne. A vidi se da ume. Ume, čovječ, ne. Ume, nije da ne ume. Braćo Srbi! I sestre Srpkinje! Yeah.
kako nas? Ale eskuniciraju. Thank you.
više ne znaš. A trebalo bi da znaš. Srbi su ti jedan, kako da kažem, velik i pamet, ali nesrećan. Nesrećan, baš nesrećan. Niko bre neće da bude Srbi. A Srbi će rado da bude Amerikanac, Kanađanin, Francuz. More i Nemac će se biti. To što da reći da vam zvore? I Australijanac će se biti. More i Kenić. Ili Kenić da bude. I Koala, sve će Srbi da bude. Samo da ga ne zadesi taj grupa nesreća. Da ga ne strefi taj pamet da večno baš večno stavi Srbi. Srbin koji je uspeo u životu i nije više Srbin. U stvari, jeste on i Srbin, ali samo onako uzred. Ili kad se to baš mogu. Vidiš? Srbin koji je dobio na ruke. Prevredno je. Političko su jedno, a se toko popeo sveta. Srbin je samo slavan, zaživljen i slavan. Inače je on građanin sveta, mondijalist, globalist, svetski čovjek! Čovječ. Srbin, koji je mlad, i ja, pa još što uz to pametan, talentovan, neće da bude Srbin. Jer mu stariji ne daju ništa od onog što obećaju. A ti stariji su i ostarili trudeći se da budu sve i svašta, i za svako, i za svači račun, samo da ne budu ono što jedino jesu, što stvarno jesu, brate, Srbin. Zemljo,
tome. Na krilu je to o tome. Yeah.
piši da će doći. Ima i sinu. Pazi, Uroš ima sina Lukašina. Lukašina su Lukašina. Good.
Vidiš i ti ovo? Pa vidim. I, slušaj, ova Uroša je tuda, isto ona, pravi je vela. Vidim baš. Uroše, pa mnogo ti lepa se. Pa, slušaj, pa i sve kroće bar da je mogi. Čudi, vidim, vidim ovo dete, kako je slatko, babi, vidim, isti on, isti, isti. E, ali doći na mene, vidim. Slušaj, sam da si više, sad ćemo vas reći. Trudite se da budete bolji, samo tako
Srbija može biti jaka. A vi, braću i sestre, vi ste Srbija!